10. do 12. je 9. po redu i ultra trail Stara planina. Takođe mislim da su preko 300-400 prijavljenih takmičara, s tim da su oni takmičarskog karaktera, dakle oni se takmiče ko će prvi proći čitavu maršrutu, negde je isto oko 100 km ovaj takmičarskog karaktera. Takođe u junu, evo, pripreme su na stazi, planinska staza na 4. kilometru, 19. juna će biti trka državnog prvenstva u Pirotski ćilim u planinskom biciklizmu, staza nekdo oko 5.5 km, a inače planiram u toku leta, jer iz projekta participativnog budžetiranja odvojena su sredstva za još dodatno uređenje nekim kosim zidovima, skakonicama i nekim dodatnim mobilijarom, da se ta staza stvarno ovaj spakuje i uredi onako kako treba, jer znam da svi klubovi koji dolaze, a bit će 19. ovde naši gosti, su oduševljeni prosto da vjerojatno ne postoji takva vrsta staze u tom nekom ambijentu kada je u pitanju planinski biciklizam. I ovaj, to nam je jako drago zbog toga. I imali smo petak na svetski dan obeležavanja vožnji biciklom, ovaj, partnerska organizacija Klub Bajke, ovaj, uz našu podršku organizovali jednu vožnju gradom, to je jako interesantno jer je sve više onih koji upražnjavaju vožnju biciklom. Dakle, to nas čeka, kažem, u toku leta realizacije ovog velikog projekta, dodatni sajmovi koji idu i kratko bih se osvrnuo na prošlu nedelju gde smo 1. i 2. juna, ja ću samo podsjetiti, 2020. godine smo imali početak nacionalne kampanje, tema je bila aktiv i odmor u rezervatu prirode Jerma i na Staroj planini. Svi mediji, turistički portali i ostali koji su bili naši gosti na destinaciji uz turističku organizaciju Srbije, imali smo ovaj najavu početka letnje sezone i tada je na neki način možda eksplodirala još više, tako reći figurativno, ovaj Stara planina. Ove godine je tema bila gastrotura, opet je krenula iz Pirota, dakle na destinaciji su nam gosti bili 1. i 2. juna iz čitave Srbije mediji, tako da smo i to završili, očekuju se već te ovaj, reklame i najave, jer mislim da stvarno Pirot pored prirodnog nasljeđa i kulturnog nasljeđa ima dosta toga i da nas dosta prepoznaju po lokalnoj gastronomiji, po našim lokalnim brendovima, gastronomskim brendovima i ovaj, drago mi je zbog toga. Tako da kažem, što se toga tiče, tu ćemo zatvoriti to i one manifestacije koje idu kao najavi, festival sira koji nas očekuje i festival ćilima verovatno u avgustu, ovaj, da se polako pripremamo kod toga. Veliko interesovanje za boravak u Pirotu i okolini, povećava se broj smeštenih kapaciteta, to moram da kažem. Nešto preko konkursa Gradske uprave za ruralni razvoj, nešto mimo konkursa, kategorizacija kuće i smeštaja u privatnom smeštaju u gradu. Ovaj, očekujem još neke objekte da se stavu u funkciji smeštenih kapaciteta. Ove godine konkursom, ja mislim da će uskoro izaći i rang lista, negde preko 12-13 prijavljenih domaćinstva za nove subvencije koje daje grad, tako da mislim da će do kraja nedelje biti i konačna lista, tako da ljudi mogu da iskoriste vreme koje predstoji da srede svoje obrte, podnesu zahtev za kategorizaciju i uđu u sistem. Dosta toga ima koje je, na primjer, u sivoj ili nekoj zoni, crnoj zoni, ali mislim da je sada i svetska platforma Booking.com počela da traži rešenje o kategorizaciji, tako da će morati svi oni koji možda do sada nisu ili možda nisu bili informisani i obavešteni, morati da nekako legalizuju taj svoj neki deo. Mi smo tu da pružimo podršku, mi ne radimo kontrole ni inspekcije, drago nam je da ljudi rade i treba da rade naravno i da dolaze ljudi, da imaju gde da se smeste, da to bude higijenski, sanitarno, čisto, ispravno i sve onako kako treba. Tako da, kažem, očekujemo dobru sezonu, kanal u Bojkincima takođe dobro radi, dosta kampova je najavljeno i to deca, što mi je posebno drago, koji će biti ovaj, na par nedelje u sportsko-rekreativnom centru u Bojkinci. I eto, očekujemo se jedna dobra sezona, mi smo tu da sve to na neki način predstavimo javnosti i da eto, ono što radimo, sređujemo, to moram da kažem, izletišta, turističke lokalitete, odmarališta, ne radimo samo zbog turista i posjetioca, već i zbog nas, zbog naših ljudi koji takođe slobodno vreme koriste pored reke, u planini, ovaj, da provedu svoj deo odmora ili vikend, tako da eto, da svi od toga imaju koristi.